Dobar dan, pozdravio bih sve vas i zahvalio bih vam se što ste se odazvali na današnju tribinu i na promociju knjige Ervena Živena, Zapadni zid nije pao. Izvinjavamo se u njegovo ime s obzirom da je trebao da bude danas sa nama, ali je sprečen zbog predstojećih izbora za Evropski parlament. Sa nama su danas profesor doktor Nenad Krstić, profesor doktor Ljubiša Despotović, Guillaume de Tiola, doktor političkih nauka, izdavač i saradnik u Senatu Gornjeg doma Francuskog parlamenta, saradnik senatora Sebastijana Merona i saradnik autora knjige koju danas predstavljamo, Ervena Živena. Kao što red nalaže, sada bih pročitao kratku biografiju autora knjige. Ervena Živena je istaknuti francuski intelektualac, hroničar lista Le Monde, esejista, pisac, kao i ugledni francuski poznavalac širokog korpusa tema iz ekonomije i ekologije. Objavio je 15 knjiga koje imaju naglašan geopolitički sadržaj. Njegova knjiga Zapadni zid nije pao doživjela je ogroman uspeh i prevedena je na sve svetske jezike. Drži konferencije na najuglednijim svetskim univerzitetima, od Pekinga preko Moskve, pa do Pariza i Londona i sve do Bostona i Njujorka. Uspomenuto istaknuti antiglobalista, patriota, suverenista. Bio je blizak saradnik poznatog francuskog političara, intelektualca, jer Raymonda Barra radi kao konsultant kineske vlade za ekologiju. Njegova poslednja knjiga, Francuski politički trenutak, postala je sveto pismo svih francuskih suverenista i čuvara francuskog identiteta. Jedan je od glavnih aduta kao nezavisni intelektualac nacionalnog okupljanja na predstojećim parlamentarnim izborima, budući da je peti na listi kandidata za Evropski parlament. Gospodine profesore Ljubiša Despotoviću, izvolite. Hvala. Meni zaista, kao što sam i sinoć rekao na Fakultetu političkih nauka, u 24 sata pripala čast i veliko zadovoljstvo da mogu da govorim o knjizi jednog velikog, ne samo francuskog, nego i evropskog i svetskog intelektualca od formata gospodina Ervena Živena i njegovoj znamenitoj knjizi Zapadni zid nije pao. I kao što sam sinoć rekao pred kolegama i studentima i profesorima na političkim naukama, Ervena Živena nije naučni radnik klasičnog tipa, ispred koga se to, ispred čijeg imena stoje doktorske i profesorske titule ili naučna zvanja. On je samosvojni intelektualac, antiglobalista, čovek konzervativne provenijencije, čovek koji trezveno misli, koji ima britak jezik i koji ima puno intelektualne i građanske hrabrosti i kuraži da se obrati pre svega svom francuskom narodu, onda evropskoj zajednici nacija i građanima sveta i pošalje vrlo jasne poruke. Njegova knjiga pod simboličnim, ali i više značnim naslovom Zapadni zid nije pao, predstavlja jednu vrstu intelektualnog inventara sveta u kome živimo poslednjih nekoliko decenija, s kojima se susrećemo, sa negativnim bilansima takvog jednog sveta i sa jasnim aktivacionim i motivacionim porukama građanima pre svega Francuske i Evrope i evropskim nacijama i otuđenim političkim i ekonomskim elitama Evrope da se probude na vreme, probude svoj građanski aktivizam i pokrenu na akciju. U ovoj ćete knjizi, kada budete imali prilike da je pročitate, a to bi vam zaista savjetovao sa velikim zadovoljstvom, prepoznati jasne stavove. To nije knjiga kao knjiga jednog broja naših kolega, naučnih radnika, čiju knjigu čitate, naučnu monografiju, pročitate 100 stranica i ne možete da prepoznate autorov stav, jer ga nema, jer se krije iznad neke argumentacije, krije se iza nekih titula, iza nekakve tobožnje naučne neutralnosti i nezavisnosti koje naravno nema. I o tome nam svedoči Ervena Živena, kad sam već spomenuo
jedna od tema je i naravno nauka i obrazovanje, i on nam takođe svedoči da nema neutralne i nezavisne nauke, da je nauka davno stavila svoje naučne spoznaje, metodološka pravila, svoje teorije i svoje rezultate u funkciju globalističkih ološ elita koje tako brutalno nameću svoje interese. Sad ću se pre svega okrenuti evropskim nacijama i nama kao evropskim građanima, sabirajući negativne bilanse svega toga što jeste. Dakle, zašto naslov Zapadni zid nije pao? Zato što svi mi znamo da je tobože pao Berlinski zid pre koliko već 30 godina, i odmah kod toga da kažemo, sama konotacija da je Berlinski zid pao je, po mom sudu, pogrešna. Da je prepušten padu, on bi još uvek svedočio o jednom ideološkim zabludama, jednom periodu hladnog rata, ideoloških sukoba i tako dalje, prepušten sudbini vremena. Dakle, on nije pao, on je srušen. On je srušen kao simbol trijumfa atlantističke paradigme, liberalne političke ideologije i neoliberalizma kao novog modela, ekonomskog modela koji je nametan svetu u poslednjih tri decenije. I taj zid smo svi videli i za taj zid smo svi znali, ali za ovaj zapadni zid malo ko je znao, a još malo ko je bio spreman da ga pomene, a još malo da o njemu javno progovori, a kamoli da napiše knjigu. Jedna od prvih mistifikacija koju Hervé Juvin demistifikuje u ovoj knjizi jeste postojanje zapadnog zida, koji je inače nevidljiv našim čurnim percepcijama kao što je to bio Berlinski zid. A pošto je nevidljiv, on je imao svoju svrhu. A svrha je bila kontrola evropskih nacija i država od strane atlantističke geopolitičke paradigme. Dakle, kontrola na ekonomskom i na medijskom i na vojnom i na političkom, obrazovnom, naučnom, ekološkom, kulturnom i da nabrajam kojim sve segmentima naših života. Bilanse te kontrole i te okupacije Evrope i evropskih nacija ćemo naći i u knjizi Hervé Juvina. U isto vreme, sinoć je naš kolega i prijatelj Miroslav Panović rekao da to nije antiamerička knjiga. Ona nije antiamerička u onom segmentu ako kažemo, ako kod pojam Amerikanaca kodiramo američke građane, onda ona zaista nije antiamerička. Ali ako pod amerikanizmom i Amerikancima govorimo o njihovim političkim, ekonomskim, finansijskim elitama, njihovim vojnim elitama, njihovim korporativnim elitama, onda ona jeste duboko antiamerička. Jer one su te koje su napravile Evropsku uniju kao atlantistički geopolitički projekat preko koga su kontrolisali svoje navodne evropske saveznike u okviru NATO pakta i u okviru atlantističke geopolitičke paradigme. Kontrolisali i eksploatisali. Zašto je Berlinski zid pao, a zapadni po Juvinu još uvek nije pao? Zato što je ovaj prvi označavao jednu ideologiju, jedan vojni poredak i politički koji je nastao na njoj kao totalitarni, ekonomski neefikasni i koji je bio istrpljen u toj dugoj višedecenijskoj borbi hladnog rata, a koji je naravno bio podriven i unutar samih elita koje su pripadale sovjetskom, bolševičkom, ekonomskom, političkom i vojnom bloku. Ali s druge strane, ovaj zapadni zid, nevidljiv, dakle našim čulim i saznanim percepcijama, ostao je da stoji i dan danas i da pokazuje koliko su evropske, pre svega političke, a onda i akademske, medijske elite pod kontrolom atlantističkog hegemonizma i atlantističke geopolitičke paradigme. Posledice toga su otprilike sledeći.
Kad govorimo o nivou političkih sistema i demokratiji u zemljama Evropske unije, mi nećemo konstatovati samo kao politikolozi da je na nivou Evropske unije došlo do takozvanog demokratskog deficita, gde te institucije ne predstavljaju građane pojedinih zemalja, niti predstavljaju evropske građane uzete u celini, nego predstavljaju tu malu kontrolisanu političku elitu koja se stavila u funkciju zaštite interesa atlantističkog hegemona. S druge strane, to su te iste elite koje su se odrekle svoje nacionalne suverenosti i predale je u ruke označenog hegemona i time se naravno odrekle svoje bazične legitimacije političke i legitimnosti. Erwin Živen, kad govorimo o ovom segmentu, šalje jasnu poruku i traži od evropskih elita i evropskih građana da se aktiviraju u procesu resuverenizacije evropskih država, evropskih nacija i u pokušaju povratka političkog i izvornog legitimiteta koji njihove političke elite moraju da imaju ukoliko misle da i dalje ostaju na pozicijama na kojima jesu. Da li je to moguće sa njima da se postigne? Vidimo i sami na ulicama francuskih poslednjih meseci, na ulicama Pariza i borbe žutih prsluka u odnosu na režim Makrona, a svi mi znamo, ili bar većina nas zna, koga Makron predstavlja u čitavoj toj političkoj šaradi kad govorimo o Francuskoj. Sledeći nivo koji je bitan jeste nivo ekonomske pljačke, a unutar njega pljačke, znači kompletnih nacija, a u okviru njega jednog mehanizma koji on posebno naglašava, a to je korupcije. Ali korupcije koja je ovde shvaćena kao sistemski oblik kontrole lokalnih elita, kao transmisija koje su vazalne i kojima je dopušteno da onda pljačkaju na regionalnom i na lokalnom nivou svoje građane i svoje države dok sprovode interese svojih atlantističkih hegemona. Pa je onda i u ovom prvom i drugom kontekstu legitimna ona vlast za zapadne gospodare koja sprovodi interese Vašingtona. Samo ta. Ona koja to ne radi, kao recimo sada u Venecueli, ona nije legitimna. Dakle, bila jedna jasna poruka, legitimna je samo ona vlast koja sprovodi zapadne atlantističke interese. Sva druga vlast nije legitimna. I to gospodin Živen vrlo jasno šalje kao poruku. Usput kad govori o korupciji kao sistemskom obliku kontrole i vladanja nad ljudima, on to jasno pokazuje na elitama. Ne sa samo političkim i ekonomskim elitama, nego ponovo se vraćamo na nauku i obrazovanje. Dakle, one su kontrolisane tako što se najveći deo sredstava koje su namenjene za rad naučno-obrazovnih institucija i kod nas i u svetu dolazi iz pravca direktnog finansiranja, bilo iz korporativnog sektora, bilo iz nekakvih centara finansijske moći koje su opet formirale svoje fondacije da se ne vidi na prvu loptu, pa tako napravile masku, da se ne vidi na prvu loptu da je to finansirano na takav način. A ta finansijska zavisnost onda nalaže akademskoj i obrazovnoj zajednici da poštuje taj nevidljivi interes koji nije vidljiv na prvu loptu, da poštuje pre svega njega, pre svega i da u tom segmentu rezultate svojih istraživanja ne sad samo stavlja u funkciju ekonomskog, tehničkog, tehnološkog, pa i vojnog napretka svojih država i svojih elita, nego pre svega da posluži za sledeći bitan segment, a to je pljačku vlastitih građana. Dakle, vi imate i Živen, to vrlo jasno pokazuje u sledećem koraku da je došlo do pauperizacije širokih građanskih slojeva, a pogotovo srednjih slojeva zapadnih društava. Iako je bilo za očekivati da u periodima brutalne tranzicije zemalja socijalističkog lagera koje se odvijala poslednjih nekoliko decenija, da ti građani budu opljačkani, nije bilo za očekivati, barem sa stanovišta evropskog čovjeka i evropskog građana, da će to biti desiti i evropskim građanima. Građanima Francuske, građanima Nemačke, građanima
Portugalije, Španije, Italije, da nabrajamo dalje. A to se upravo desilo i upravo se dešava. Osnovna crta, zajednička nit protesta žutih prsluka je pre svega socijalna crta. I to je ono što treba da znamo. I ona nosi nekakav potencijal koji možda može sutra ili preksutra ili za godinu ili za pet da porodi nekakvu novu alternativu. Da li će se to desiti, zavisi naravno od ovih strukturalnih sila moći i tvrde i meke koje stoje opet na strani predsjednika Makrona i ovih elita koje su faktički stavljene u funkciju instrumenta globalizacijskih ološ gospodara. Ono što je takođe važno jesu u sledećem nekakvom koraku jesu činjenice da nas Živen opominje da je u segmentu manipulacije hranom generisana glad i generisano siromaštvo. I da je to način na koji se kontrolišu pogotovo nacije i zemlje koje se nalaze na poluperiferiji i periferiji globalnog jezgra i zemalja centra. Sljedeća stvar koja je takođe bitna jesu ekološki problemi i klimatske promene koje se takođe generišu kao takvi, kao oblik destabilizacije određenih regiona, određenih sistema i tako dalje i naravno koje se uvek vrše na konto običnog građanina. Živen je sinoć na promociji, na političkim naukama, čak da ja ne bih improvizovao, ja sam to zapisao, naveo neke ekološke principe u kome on kaže da je ekološka nauka u određenom segmentu stavljena pod zloupotrebu od strane akademskih i globalnih elita, jer ona ne poštuje neke tri osnovne pouke koje ekologija inače kao nauka sebi nosi. I da ne improvizujem, dakle, te pouke su pod A, da je moguće da opstanu ekosistemi samo onda ukoliko se ostaje na takozvanim autohtonim vrstama. Ukoliko imate situaciju koja se najčešće dešava zbog globalizacije, čak i grešaka nekad i namjerno, da alohtone vrste se nastroje na prostor autohtonih i to vrlo brzo, pošto nemaju svojih prirodnih neprijatelja, vrlo brzo te alohtone potiskuju autohtone. On je to rekao zato što na isti način se dešavaju neki procesi na socijalnom političkom planu, konotirajući negde i migrantsku krizu u kome neke civilizacije koje su alohtone dolaze ovde i religije dolaze ovde na prostor autohtonih hrišćanskog, evropskog, kulturnog i civilizacijskog koda i treba da učine da on nestane sa prostora Evrope. Naravno, uz veliki koautorski doprinos tih otuđenih ološ elita u regionu i prostoru Evrope. Dalje takođe kaže da problemi nastaju, da su problemi u ekologiji globalnog karaktera, ali se rešavaju na lokalu. To je takođe bitno. Ne možete očekivati da vam to reši neka globalna zajednica. Neće vam to rešiti ni Evropska unija. Mi moramo to da rešavamo. I to svaka nacija, svaka država za sebe. I to je drugi princip koji je jako važan iz ekologije, a koji ima političke i geopolitičke konotacije. I vrlo mudro on kaže da svet može da postoji i da opstane samo u razlikama. Da je svetsko bogatstvo, kao što je ekologiji, bogatstvo diverziteta, biodiverziteta, nešto što čini bogatstvo ove planete i njenu specifičnost u čitavom univerzumu, tako to treba da se prenese i na planu politike, na planu kulture i tako dalje. I vrlo mudro, zaista vrlo mudro, Živen nalazi te principe, transponuje iz ekologije kao nauke o živom svetu na plan geopolitike, na plan kulturnih odnosa i kaže, jer svet je rođen u razlikama, religijskim, kulturnim, civilizacijskim i takav treba da ostane. Nema nivelacije, one koje je pokušao da napravi liberalizam pre tri decenije i onoj Fukujamovskoj krilatici da je došao do kraja istorije, jer je, Bože moj, liberalizam triumfovao. I polako ću da završavam, da biste imali vi prostora. I na kraju svoju knjigu Živen završava porukom, otrežnjujućom i aktivacijonom porukom francuskim građanima. Nezavisnost je na dnevnom redu. Zašto je to rekao? Ja ću, kao i sinoć, pročitati poruku francuskog predsednika François Mitterranda, koji je on rekao na kraju svog drugog mandata, a ta poruka glasi ovako, citat: Francuska to ne zna, ali mi smo u ratu protiv Amerike.
Da, u stalnom ratu, vitalnom ratu, ratu bez mrtvih, na izgled. Da, Amerikanci su veoma tvrdi, oni su proždrljivi, oni hoće nepodeljenu vlast nad svetom. Nepoznati rat, stalni rat, na izgled bez mrtvih, pa ipak rat do smrti. Hvala vam. Izvanredno, izvanredno. Hvala profesoru Despotoviću. Sada bih zamolio gospodina Gioma da nam se obrati, a profesor Krstić... Ja ću prepričati ono što nam prijatelj. Tako je. Cher ami, on te donne la parole. Merci beaucoup, merci au centre culturel hvala de Novi Sad. Centru, hvala puno što ste me primili ovde. D'avoir organisé cette soirée sur le à propos du livre d'Hervé Juvin. Što organizujete veče, književno veče u vezi sa knjigom Hervéa Juvena. Alors je regrette beaucoup évidemment l'absence de d'Hervé. Hervé mora da ode, on je danas otišao, znate. On je planirano je bilo da ostane do sutra posle podne, ali noblesse oblige. Mora da se vrati čovek. Jeste, jer bitka se vodi tamo. Tamo se bitka vodi, velika bitka, o tome ćemo pričati posle, izvolite, a to la parole. Je regrette d'autant plus qu'Hervé ne soit pas là que je constate que nos trajectoires qui étaient très éloignées il y a quelques années se rapprochent. Žao mi je što on je tu tim pre što naše putanje koje su pre nekoliko godina bile udaljene, one se sada približavaju, to velikom brzinom se približavaju. Vous savez peut-être qu'Hervé Juvin a été très proche de l'establishment de l'Union européenne. Vi možda znate da je Hervé Juvin veoma bio blizak establishmentu Evropske unije. Et progressivement, i progresivno, il est arrivé à la conclusion que l'Union européenne luttait contre l'Europe. On je shvatio, došao zaključka da u suštini Evropska unija se bori protiv Evrope. Dakle, da je Evropska unija neprijatelj Evrope. Et pour ce qui me concerne, ma tradition politique et la tradition contre-révolutionnaire du catholicisme social. A moja tradicija katolika i protiv anti-revolucionara et contre-revolucionara, pardon. Et nous sommes opposés tout au long du 19e siècle et du 20e siècle à un édifice qui est extrêmement semblable à l'Union européenne, qui est l'édifice jacobin. A ovo je uverenje naše koje ja sledim već u 19. veku pa skroz 20. veku, dakle, protivno tradicijama Francuske buržoaske revolucije i jakobincima. Et donc je voudrais évoquer quelques points de rapprochement entre l'écologie d'Hervé Juvin, l'écologie des civilisations d'Hervé Juvin et la tradition contre-révolutionnaire. I u suštini sad ću da pokušam da nađem neke dodirne tačke između tradicije kontrarevolucionara i ekologije kojom se bavi Hervé Juvin. La tradition contre-révolutionnaire, c'est fondamentalement opposée à l'idée d'une autonomie où l'homme se donne à lui-même ses propres lois. Se suprotstavlja autonomiji u kojoj čovjek sam sebi daje zakone. Nous croyons que l'homme reçoit sa nature de plus grand que lui, son créateur. Mi mislimo da čovjek dobija svoju moć od prirode, odnosno svog kreatora. Et qu'il n'est donc pas capable de se créer lui-même. I da nije moguće, da je nemoguće da on sam sebe stvori. L'opposition des contre-révolutionnaires à la Déclaration des droits de l'homme de 1789. Opozicija kontrarevolucionara i ljudskih prava 1789. godine Francuske revolucije, tako. Repose sur trois points essentiels. Gradi se na tri osnovne tačke. Le premier, c'est que nous contestons l'existence de cet homme abstrait qui est celui de la déclaration de 1789. Le deuxième, c'est que nous contestons que l'homme n'ait que des droits et qu'il soit fondamentalement mu par ses pulsions et ses désirs. Nous pensons qu'il a aussi des devoirs. Mi smatramo da čovjek ima obaveze, a ne samo da je on centar oko koga se sve okreće. Et le troisième point, c'est que nous pensons que ce n'est pas l'Assemblée nationale qui nous donne des droits naturels, c'est Dieu. Da nije ta narodna skupština koja nam daje prava, nego Bog.
Et donc, fondamentalement, il y a une opposition très forte entre les partisans de la loi naturelle et les partisans des droits de l'homme façon 1789. Postoje velika i jaka opozicija između te dve struje, el tako, iz 1789. godine, koja je stavio čovjek u prvi plan i naših uverenja. Et vous voyez bien à quel point c'est intéressant de regarder l'évolution du monde écologique dont Hervé Juvin est une très bonne illustration. Kako se odvija svet, odnosno stručnjaci koji se bave ekologijom, kako kreću u ovom pravcu, kao ovom pravcu u kome se mi nalazimo. Lui aussi, on također, même si ça vient de sources différentes, revient à l'idée d'une loi naturelle. Mada dolazi iz različitih izvora, vraća se prirodnim zakonima. Et la loi naturelle, c'est que, en particulier, l'homme est limité. Nam kaže da je čovjek limitiran, ograničen. Et donc nous sommes limités en particulier par notre histoire, par notre géographie, par notre culture. Limitirani našom historijom, geografijom, kulturom. Là aussi, ça consonne avec l'écologie des civilisations d'Hervé Juvin. I to ide u pravcu, quelle école? L'écologie des civilisations. Ekologiji civilizacije Hervé Juvina, koje on je autor te knjige isto. En particulier, c'est très proche avec l'idée de frontières. L'idée de limite et l'idée de frontières sont très proches. A to, u stvari, idée limita, l'idée des frontières, qu'est-ce que tu dis? L'idée de frontières du côté d'Hervé Juvin et l'idée de limite pour nous. Idea limita et idea granica su veoma bliske. Dakle, tu se potpuno slažemo. La notion de transcendance, de reconnaissance d'une divinité est aussi extrêmement proche de son opposition à lui avec une société plate, comme il dit, une société de la société de marché. Također slažemo se u tome da društvo, potrošačko društvo je société de marché, oui. Et donc, évidemment, lui ne vient pas d'une tradition contre-révolutionnaire. On ne dolazi iz te tradicije kontrarevolucionara. Mais dans, j'allais dire, dans son ADN, dans ses sources bretonnes et catholiques. Ali, s obzirom na to da je on bretanac i njegovi su izvori, odnosno, poreklome, naravno, je katolik, katoličkog. Il a retrouvé une partie de ces sources-là par l'intermédiaire de l'écologie et il arrive à des conclusions extrêmement proches des nôtres. On se vratio svojim korenima i prema tome približio se našim uverenjima. Et alors, je voudrais, pour terminer, parler un peu de l'actualité du combat commun que d'un côté Hervé Juvin et de l'autre côté les contre-révolutionnaires peuvent mener ensemble. Vous savez peut-être qu'Hervé Juvin vient d'écrire un livre en français Hervé Juvin upravo objavio knjigu na francuskom jeziku dont le titre est Le moment politique est venu. Naslov te knjiga je Francuska politički trenutak. Et aujourd'hui, il y a objectivement un changement politique majeur. Objektivno u Francuskoj dolazi do promjene. D'abord, la société de marché est en train d'exploser. Dakle, ova société de marché, la société globalisée, globalizowana trgovina je eksplodirala. Et de l'autre côté, des critiques très anciennes veoma stare kritike de cette modernité politique te političke moderne redeviennent audibles. Redeviennent audibles, on peut les comprendre maintenant. A, mogu ponovo da se shvate. C'est en particulier vrai sur la question des minorités en général, manjina uopšte, en particulier de l'immigration d'un côté et de la propagande LGBT de l'autre. L'idée fondamentale de la propagande moderne, c'est que l'État peut créer un homme nouveau. Et vous voyez bien que dans la propagande LGBT en particulier, il y a cette idée que on peut changer un homme en femme, que c'est la même chose. Comme dans la propagande en faveur de l'immigration, il y a l'idée que tous les hommes sont identiques et qu'on peut les échanger. Da su svi ljudi identični, da možemo da ih ukalupimo.
c'est en particulier un des dogmes de l'Union européenne. To je jedno dogmi u Evropskoj uniji. Que à côté de la libre circulation des capitaux et des biens, il y a la libre circulation des hommes. Posle, dakle, kao što je roba se nalazi na slobodnom tržištu, tako se čovjek nalazi na slobodnom tržištu. Et donc un Polonais, un Français, dakle, un Algérien, tout ça c'était interchangeable. To je da jedan Poljak, Francuz, Alžirac je svejedno. C'est évidemment faux. Naravno, to nije tačno, to je pogrešno. Et c'est de plus en plus manifestement faux. I sve više i više se vidi da je to. Une des raisons du printemps des peuples que nous voyons aujourd'hui. Jedan od razloga proleća naroda, dakle oni ovo zovu proleće naroda, ne arapsko proleće, nego proleće naroda, je to što se dešava sad trenutno u Francuskoj. C'est que les peuples veulent vivre comme ils ont toujours vécu sur leur terre. Narodi žele da žive kao i uvek što su želeli da žive, a to znači da žive na svojoj zemlji. Nous ne sommes pas dans l'idée de grandes guerres de civilisation ou de nomadisme qui normalise tout. Nous sommes dans l'idée que les Français doivent vivre français en France, que les Serbes doivent vivre serbes en Serbie et que les Algériens doivent vivre algériens en Algérie. Dakle, mi se zalažemo za ideju i za propagandu da čovjek živi kao nomad, koji propagiraju neoliberali, nego da Francuzi žive kao Francuzi, Srbi kao Srbi i tako dalje i tako dalje. De se držati svoje kulture, civilizacije. Et donc, progressivement, la frontière cesse d'être l'abomination que les modernes y voyaient, c'est-à-dire le mur entre les hommes. I na taj način granica se nova stvara, ali ne vidljiva, nego nevidljiva. Elle devient la condition d'être ce que nous sommes et ce que nous avons toujours été. I postaje ta granica da mi čuvamo svoju tradiciju, da budemo ono što smo bili, ne dirajući u tradicije drugih. Et il me semble čini mi se que l'avenir est à cette vision du monde et pas du tout à la vision du monde de la société de marché. Da je budućnost nikako ne pripada slobodnom tržištu i tržištu kapitala. Le président Macron a beaucoup parlé du nouveau monde. Predsjednik Macron u posljednje vrijeme stalno govori o novom svijetu. Un nouveau monde dans lequel il n'y aurait pas de frontières. Svijetu u kojem se neće nalaziti granice, bez granica. Son nouveau monde est un monde périmé. Njegov novi svijet je svijet bez granica, naravno. Le nouveau monde est un monde de civilisations qui discutent entre elles, mais qui sont d'abord sûres de leur identité. Ali naš svet je svet u kojem će se civilizacije međusobno komunicirati, ali znaće koje civilizacije pripadaju. Voilà, je vous remercie. Merci. Profesor Krstiću, izvolite, a nakon izlaganja profesora Krstića, svi koji budu raspoloženi imaće mogućnost da postave i pitanje. Profesore. Ja ću se nadovezati, dakle, da se vratim na knjigu Ervea Živena, naš prijatelj Vrli, prosto Ljubiša Despotović je rekao sve ono što bi trebalo se kaže u toj knjizi, dakle, direktno, tema je pre svega predstavljanje knjige Zapadni zid nije pao. Umeđu vremenu, naš prijatelj Guillaume je napomenuo da je Živen objavio, nedavno objavio knjigu Francuska politički moment, dakle tipično francuska knjiga, a suštinski ono što se dešava u Francuskoj, to je opisano u toj knjizi. Nekoliko njegovih knjiga, to bismo kasnije videli da prevedemo, Velika separacija je knjiga koja, čini mi se, je možda njegova najbolja knjiga. Takođe i knjiga Želja za vlašću. Dakle, nekoliko knjiga bih prije svega izdvojio, Želja za vlašću, Velika separacija, Zapadni zid nije pao i Živen, tačno se vidi kako Živen evoluira, kako on sam priznaje da je bio u nekom trenutku, kao svaki intelektualac, da je bio u zablodi, znate, i to što je rekao Guillaume, od jednog, ne mogu da kažem, pobornika Evropske unije, ali čovjeka koji je podržavao Evropsku uniju u onom trenutku kada je ona počela se formira, pratio je njen razvoj i video je dokle je ona stigla. Ona se pretvorila u svoju suprotnost. Dakle, to su bile zaista sjajne, velike ideje,
tamo negde već 60. godine, tako je Evropa bez granice i tako dalje. Međutim, Evropska unija, ono što je rekao Guillaume, nije Evropa, juče je to pomenuo Hervé Givin, da je u stvari Evropska unija protiv Evrope. U Evropskoj uniji se ne nalaze Norveška, ne nalaze se Švajcarska, ne nalaze se Srbija, a to su stare zemlje upravo evropske. Tako da, da je to jedna potpuno zaokružena ideologija. Ja bih se vratio na nešto možda za vas zanimljivije. Ja sam upoznao Hervé Givina prošle, u stvari 2017. godine u septembru mesecu na jednoj konferenciji velikoj u Madridu. Tamo smo razmijenili svoje mišljenje, njemu se svidio moje izlaganje, meni njegovo i tako dalje. I ja sam ga pozvao u Srbiju, onda tada nije bio u Srbiji. Zna. Ne može čovjek sve da naravno da obiđe. Da vam kažem da je on postaje sve uticajniji čovjek, dakle s jedne strane kao pravi intelektualac, pravi, nije pleonazam već je pravi intelektualac, znate. Mada se intelektualac podrazumeva da je pravi, s obzirom na to da imamo lažne, što je rekao elite lažne i tako dalje i tako dalje. Dakle, nije pleonazam. Čovjek koji u ovom trenutku, verujte mi na reč, postaje politička zvezda u Francuskoj, jer je jedan od onih velikih govornika, znate, kao što je De Gaulle bio, kao može da drži pažnju gledalaca, slušalaca, pola sata i tako dalje. Francuzi imaju tu tradiciju da vole da čuju lepu reč. Znate, lepe izraze i tako dalje, ali vrlo je konkretan. Dakle, kao samostalan intelektualac odlučio je da se pridruži toj velikoj grupaciji nacionalno okupljanje i nacionalno okupljanje, ja uopšte ne bih govorio o tome da je to levica ili desnica, to je irelevantno danas, s obzirom na to da mnogi takozvani levičari ulaze u tu veliku grupaciju, jer danas suštinski mi imamo dva suprotstavljena pola, evo to je o tome govorio Guillaume, ne znam da ste možda pažljivo, da li ste me pažljivo slušali kad sam i prevodio, dakle, vidite, i oni su se približavali vremenom i danas imamo dva pola, dakle, globaliste, mundijaliste s jedne strane i s druge strane antiglobaliste. Ovde među antiglobalistima, naravno da ima različitih mišljenja. I to je sve to legitimno. Potpuno. Evo, ustanovili smo recimo da levica kojoj pripada Mélenchon nije toliko udaljena od takozvane desnice ili kako lažna ološ elita, to je jaka reč, ali tačno, ološ elita, znate, ako niste s nama, vi ste fašisti, vi ste nacisti, to su ti termini koji oni daju svojim neprijateljima, s obzirom na to drže medije, međutim, to najsnažnije oružje njihovo polako bledi, jer su pročitani. Oni više ne mogu ni s tim argumentima da izlaze. Ja bih završio, dakle, jedna ideologija, ona je sad u krizi, ona polako propada, druga sazreva, pre 4-5 godina, jedan od razloga što ova antiglobalistička snaga ili struja još nije došla, pobedila, nisu imali jasnu viziju nove Evrope. Ne su kritiku upućenu prema globalistima, ali nisu, sad je imaju. Zašto imaju? Pa angažovali su velike intelektualce. Francuska zbog toga i volim, što bez obzira na to što kada posrne, znate, sledi put svojih intelektualaca. Ja ću vam reći, veliki Charles de Gaulle, svi se vraćaju na njega. I pored toga što ga neki nisu voljeli, neki su ga manje voljeli, neki su ga obožavali. Evo danas i Macron govori o de Gaulle-u sa ushićenjem, znate, zato što je on postao paradigma francuskog slobodarskog duha. I to je istina. Francka jedino u periodu de Gaulle nije bila okupirana. Znači je okupirana. Kao i što je Nemačka stalno okupirana. On je bio, njegov najbliži savjetnik je bio Malraux. Najveći francuski intelektualac. Vi morate imati savjetnike, misleće ljude, intelektualce. I ne samo Hervé Givin, tu je Marijani koji je ušao u tu veliku porodicu
Ja sam uveren da, da, su, da će, da će uskoro ta grupacija pobediti i da će se ovakva Evropska unija da će ovakva Evropska unija ustupiti mesto u bližoj budućnosti nekoj novoj, drugačije organizovanoj Evropi. To ne znači da je sad sistem destrukcije, da će sad, znate, kao što drugi misle ili oni fatalisti, jao, sad će se razrušiti sistem, ne, nego da će se prekomponovati, da će doći do drugačijeg uređenja. U ostalom, već postoji ideja da se zove Savez evropskih nacija. Dakle, ne federalna Evropa, nego konfederalna Evropa, tako, sa izvanrednim odnosima sa Velikom Rusijom. To bi otprilike bilo to, to je ta priča u kojoj mi učestvujemo i trebalo bi s druge strane, s jedne strane, s druge strane, svi su veoma naklonjeni francuski tradicionalisti, ja sam nedavno bio u Italiji, Italijani takođe, znate, su naklonjeni Srbiji i srpskom narodu. Mi imamo tamo prijatelje. I taj broj je iz dana u dana sve veći. Hvala vam.